voćna rolat torta sastojci kora, 4 jajeta 4 kašike šećera 4 kašike brašna 2 kašike kakao praha 4 kašike oraha 2 kašike ulja fil, 5 dl slatke pavlake 500 g kisele pavlake 200 g šećera u prahu ostalo. 300 g malina 2 velika voćna rolata priprema kora, umutiti jaja sa šećerom. U umućenu smesu dodati brašno, kakao, ulje i orahe. Sve dobro sjediniti i staviti u podmazan pleh da se kora peče na 200 oko 15 minuta. Ispeći takve dva kore, umutiti slatku pavlaku u čvrst šlag, pa dodati kiselu pavlaku i šećer u prahu. Rolate i seći debljine oko 1 cm, a maline dobro iscediti da nema soka. Filovanje Kora fil rolad maline fil kora fil. Prijatno! Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.